Izjave u predsednika Srbije Aleksandra Vučića o tome da je Niškom aerodromu zapravo dozvoljeno da se razvija, uprkos tome što uzima putnike Beogradu, mnogi su protumačili kao zamenu teza. I tako da je zapravo Niškom aerodromu sve vreme oduzimano pravo da se razvije i da je on sputavan. Vučić je također rekao da će Niškom i još dva lokalna aerodroma biti ograničen broj putnika. O ovim temama danas razgovaramo sa direktorom Regionalne razvojne agencije Jug Bojanom Amramovićem. Dobro večer. Sa nama u studiju je i Stevan Mitrović, regionalni koordinator pokreta Dosta je bilo za jugoistočnu Srbiju. Dobro večer. Dobro večer. Dragoslav Pavlović, čovek koji je bio na čelu Niša, odnosno prvi čovek Niša u vreme kada je aerodrom i otvoren 1986. godine. Dobrodošli u studiju Južnih Vesti. U ovoj emisiji mogu da učestvuju gledaoci tako što će putem Twittera postavljati pitanja uz hashtag JVLive, a mi ćemo našim gostima postaviti ta ista pitanja na kraju emisije. Pa ovako, gospodine Avramoviću, da krenemo od vas, pošto se vi najviše bavite aerodromom. Da li bi trebalo da budemo mi sa Juga Srbije zahvalni za ovo što nam je dozvoljeno, kako je rekao predsednik? Da li smatrate? Mislim da ste vi malo pogrešno protumačili izjavu i kontekst. Dobro, to nije bilo moje tumačenje, ali... Da. Pa određeni deo javnosti u Nišu, verovatno, i još ponegde, je na taj način shvatio izjavu predsednika države. On sve što je rekao, rekao je tačno. Znači, Aleksandar Vučić je rekao istinu. Da, mi delimo opslužno područje Beograda i Niša, deli centralnu Srbiju, zapadnu Srbiju, istočnu Srbiju, da određeni broj putnika koji bi eventualno koristio beogradski aerodrom je koristio niški aerodrom i to je potpuno nesporno. E sad, taj deo izjave i ta formulacija pustio ili smo se mi oteli ili na što je tačno čovjek mislio, ja niti ću da to komentarišem. Ono što mi radimo u Nišu apsolutno je prepoznato što se tiče Vlade Republike Srbije. Posle 30 godina mi sad baš se završava ALS sistem za instrumentalno navođenje aviona, to radi kontrola letenja, dakle država, Toranj, rešavaju se imovinsko-pravni odnosi, kreće to da se radi. To su investicije od jedno 12 miliona evra. Pa neka nas puštaju onda svaki dan tako ako ćemo na taj način da komentarišemo izjavu Aleksandra Vučića. Da, i to ću da kažem, pojedini krugovi u struci, ne govorim o političkim krugovima, nego u struci, bili su skeptični prema ovome što smo mi krenuli da radimo krajem 2014. faktički sve pripremili u 2014. i pokrenuli projekat 2015. godine. Bili su skeptični, nisu imali poverenja u to što smo radili, mislili su da Niš nije tržište, mislili su da je blizina četiri aerodroma oko nas, da neće dozvoliti da se formira tržište u Nišu. Evo, uspeli smo posle tri godine da tom delu stručne javnosti, koji je u Beogradu, lokacijski je vezan za Beograd, jer jedino u vazduhoplovstvu što je van Beograda je Niški aerodrom. Dobro, cifre su isto pokazala, bilo je više od 300.000 putnika ove godine. Pa, sama cifra 300.000 putnika, to je pola sata na nekom velikom aerodromu. Ovde je bitan rast. Mi imamo 30-godišnji najbolji rezultat od 35.512 putnika 2006. godine. Od 86. Tada kada je otvoren, krenulo se od 18, pa je imao uspone padove. To je bio neki rekord istorijski aerodroma. Da li smo zadovoljni ili nismo? Naravno da niko nije bio zadovoljan nikad tim rekordom iz 2006. Već u 2015. vi ste imali 36. Znači, prvih šest meseci, jer samo pola godine je izleteo, znači, taj biznis plan, taj program, taj pristup je dao rezultat, pa ste imali 2016. sa 125.000, pa 2017. sa 330.000.
To je rast, od vas to je rast koje koji su je, projekcije da, za da. Buduće. To je rast koji je na evropskom nivou neprimećen, nego apsolutno impozantan. Dakle, to se, da znate, u ovom biznisu koji se zove avijacija, uopšte ne dešava, ne dešava se svaki dan. Da imate tri puta vezano 300%, da ste na 800%, ne računamo ni 1300 putnika iz 2014. To je nulta godina. Tako da imamo nešto i mi u Nišu sa čim možemo da se pohvalimo, a meni izjava predsednika Vučića znači da oni su radili, mi smo napravili prostor i to smo mi uradili ovde u Nišu sami. Gospodine Mitroviću, kako vama zvuči ta izjava? Ta izjava zvuči poražavajuće. Pre svega za ljude koji su se trudili oko toga aerodroma. A mislite li da je to istina? Da je zapravo Nišu dozvoljeno? I ko, znate ko pravi kako, tu podelu, ko, kako će da se dele putnici? Obzirom da živimo u zemlji u kojoj malo institucije funkcioniše i koja se bazira isključivo na jednom čoveku i na njegovim odlukama, ne bi me čudilo da je to negde istina, ali da on veruje da je istina. Međutim, ja verujem da ima mnogo ljudi koji su tu potrošili svoje resurse, svoje energije i svoje znanje da podignu taj aerodrom. Koliko ja znam, gospodin je upućeni, ali Beograd je imao vrlo malo, maltene nikakvog udela u tome da se ovaj aerodrom razvija. I jedino kako su oni možda pomogli aerodromu je što su držali visoke takse na beogradskom aerodromu. Tvrditi da je jedan uspeh na lokalu samo greška i šteta koja je dozvoljena šteta Beograda, govori i o odnosu prema tim ljudima, ali uopšte i prema samom gradu i ljudima ovde na jugu i o tome da, postavlja se pitanje, je li to predsednik Srbije ili je predsednik Beograda i ostatka Srbije. Tako da za mene je ta izjava poprilično problematična. Drugi deo izjave je možda i problematični, koji je možda i promako nekim. Da, ograničavanje. Ovo su odlični rezultati koje imamo na aerodromu i radi se stvarno dobar posao u uslovima u kojima može da se radi i ograničiti aerodrom na 1.000.000 putnika u sljedećih 12 godina, to je meni kao laiku poprilično problematično. Ja volio bih da čujem nešto više. Čak nije ni precizirano da li je to samo da, za jedan. Da, ne zna se da li je to kumulativno, da li je to godišnje, znači ne zna se. Sad, šta je problem? Kad nemate instituciju u državi, kad nemate sistem koji funkcioniše, onda lako može da se desi da čovjek koji odlučuje o svemu sutra dođe i kaže nije više 1.000.000 nego je 500.000. Zato što mnogo ozbiljnije stvari su se rešavale na taj način, pa me ne bi čudilo da se i ovo reši na taj način. Oni su sa svojim aerodromom, sa svojom avion kompanijom napravili tolike gubitke da je to neverovatno, ulupavali pare u subvencije, da su stoti deo tih para dali Nišu, mislim da bi ovaj aerodrom imao još bolje rezultate. Tako da, generalno, ta izjava za mene krajnje je problematična, kao i sve izjave predsednika Vučića. Gospodine Pavloviću, 86. godine čini mi se da sam našla podatak da je 12. oktobra otvoren aerodrom. Bilo je i tad nekih problema. Subota, 12. oktobar. Hoćete malo da nam bliže objasnite šta je tada bila problematika? Pa, znate šta, ovo što pričamo sada, šta se događa, to nešto nije novo. Niti je vezano za neku trenutnu politiku. Mnogo politika je za ove 31 godinu prošlo, bilo i uvijek je bilo isto. Beograd je od početka protiv tog aerodroma. Ja ću vam reći samo jedan podatak. 12. oktobra je aerodrom otvoren, rekao bih, na silu. Jer je dva dana pre toga zatvoren. Iako nije otvoren, dobili smo rešenje o zatvaranju aerodroma. Opet, nije to samo stvar Beograda. U to su umešani prsti i nekih naših političara odavde Nišlija. Opet, gledano sa stanovišta njihove dalje pozicije i želje da se Beogradu dodvore, možda je i sa te strane vetar duvao. Ali mi smo imali mnogo, mnogo, mnogo velikih problema u tih nekoliko dana da ostvarimo ono što smo napravili. Znači, aerodrom je napravljen, spreman za otvaranje, sve je bilo pod konac onako kako je u to vreme trebalo da bude.
I odjedanput u četvrtak u 3 sata ja dobijam rešenje o zatvaranju aerodroma, a u subotu treba da se otvori. Mi smo uspeli da to uradimo, bez obzira što je to tako došlo. A zbog čega? Koje je bilo obrazloženje? Pa to je dugačka priča, ja ne bih o tome ovde sad raspravljao, malo je vreme ove emisije koja je predviđena za to, ali recimo da je odavde potekla žalba Republičkom SUP-u da oni koji su pisali program šta treba da se uradi i po tom programu urađeno sve, u trenutku kad je to trebalo zaista da se napravi, izgleda da niko nije ni tad očekivao da će to da bude urađeno kako treba, napisao je Beogradu zahtev da da gradsko rukovodstvo vrši veliki pritisak da se otvori aerodrom, a nije se spremno, ne postoji vatrogasna brigada, ne znam ovo, ne znam ono, fali i tako dalje, što uopšte nije stajalo. Tako da je trebalo to sve vratiti u prvobitno stanje, počev od kontrole leta do objavljivanja da će se let ostvariti koji je već ukinut praktično. Jasno. Gospodine Abramoviću, da li je do sada možda, evo, doneli ste vaše analize i projekcije za naredne godine, je li bilo nekih uticaja na možda strategiju razvoja ili od strane Republike? A da prvo odgovorim na... Mislim, ja ću pošteno da kažem, ja da vam kažem nešto. Prvo, mislim da smo mi sami u Nišu krivi, evo i gospodin Pavlović je pomenuo da uvijek ima nekih koji odavde pokušavaju da zamute vodu. I te vam kažem, taj mentalitet gde ćemo mi da kukamo na Beograd. Ja sam rođen ovde, odrastao ovde, baš po ovim ulicama, ovde u vašem komšiluku. Ja, direktor Đurđanović i kompletan menadžment aerodroma i svaki tamo zaposleni na aerodromu. Nigde niste mogli, nikad niste mogli da čujete da se žalimo, da prebacujemo odgovornost na nekog drugog, da eto, neko nam nije nešto dao. Ako smo se uhvatili posla, i Beograd, i Brisel, i New York, i Washington, i Peking, ništa nas ne interesuje, mi idemo da završimo taj posao. Bojim se da smo mi mnogo, ne samo za aerodrom, da mi 30 godina uglavnom se žalimo svi kako nam neko nešto ne daje, a da ljudi koji rade, u ovom slučaju gradonačelnik svog vremena, znači da neki koji rade imaju problema više sa ljudima oko nas ovde nego sa ljudima u Beogradu. A evo baš da demantujem mladu kolegu. Znači, prva linija je objavljena u Vladi Srbije. I to namerno, ja sam insistirao na tome. Baš zbog tog nekog našeg palanačkog mentaliteta da skrstimo ruke i da čekamo da dođe neko iz Beograda nam ovde da završi posao. Eno, oni tamo u Kraljevu, u Lađevcima, pa nikad neće da ga otvore. Jer čekaju da dođu ovi iz Beograda, pa ne može onda dođe i da misli za 8 miliona ljudi. U Vladi Srbije potpredsednica Mihajlović je objavljivala vizer. Prvu liniju. 30 godina nijedan direktor direktorata, nijedan direktor kontrole letenja, nijedan ministar nije došao na aerodrom Niš. Zorana Mihajlović je bila 5 puta, bivši direktor Rovčanin je bio, možda na otvaranju su bili, je bio 20 puta, da ne nabrajam, 5 puta je bila gospođa Čizmarov iz direktorata za civilno vazduhoplovstvo. A dakle, da li ste sada samostalni u donošenju odluka? Ne, mi smo sve vreme samostalni u donošenju odluka. Aerodrom je vlasništvo grada Niša i aerodrom je javno preduzeće grada Niša. Grad Niš je usvojio program elaborat o poboljšanju konkurentnosti aerodroma Konstantin Veliki, namerno se tako zove, u stvari program restrukturiranja preduzeća. Mi smo 2014. godine završili i krenuli sa programom sa 1300 putnika sa 1 milion evra čistih dugovanja. Toliko se nakupilo posle fantastičnih poslova sa Winjetom i Montenegro Airlinesom. Kada reći vam i cifre da vidite koliko je para otišlo, zavrtit će vam se u glavi, jer smo sve sabrali. Ali koliko znam, aerodrom je subvencionisan i od 2014. na ovamo. Prošle godine je, koliko mi se čini, 95 miliona otišlo iz gradske kase. Planirano je 95, realizovano je 46 prošle. Preprošle godine imamo i tu evidenciju.
i za razliku od svih projekata, ja sam bio na nekoliko medija gde je prezentacija sa strukturom investicija, sa strukturom, znači tačno svaki dinar je objašnjen kako je potrošen, jer sa ovim mnoge stvari, znate, treba da prećutimo mi iz Niša, jer svi opet živimo ovde, a sa ovim treba da se hvalimo. Tako da, ne mogu da kažem da je bilo koji, da je od predsednika vlade tadašnje, sada predsednika države, nadležne potpredsednice, bilo koga iz direktorata, da smo mi imali ili smatra da smo imali problem. Ne, mi smo imali maksimalnu podršku svih tih čelnih ljudi. Da, bilo i nekih drugih, ali sve te izazove smo mi vrlo uspešno prevazišli i na kraju taj jedan tim, jer opet vazduhoplovna vas vam je direktora civilnog vazduhoplovstva i vi morate, i nije u Čačku, nego i u Beogradu, i treba da bude u Beogradu, da se razumemo, isto i kontrola letenja. Mi smo ostvarili, znači, ovakav rezultat, kakav imamo. Niko nije pozvao i rekao, vi to možete ili ne možete. Odmah da vam kažem, niko nije ni znao šta mi radimo. Možda zato nisu ni znali? Pa, pazite, pregovori sa aviokompanijama, sa Ryanairom koji ima 130 miliona putnika. I vi odete u Dublin, aerodrom vam je u takvom stanju na minimalcu, znači to je agencija, na primjer, finansirala tada, jer Vladica Đurđanović nije imao ni u programu putovanje, jer je takav program napravljen, jer vi kad uđete u firmu koja vam je dužna miliona evra, koja vozi, sve radi, samo ne radi ono zašto je osnovana. Ima kafanu koja je u stečaju, pa da vam uzmu pola terminala, ima autobuse, ima sve, ima prodavnice, prodaje šerpi lonce. E to smo mi zatekli. I onda, i onda, i onda... Ja sam prethodni direktor Bugarinović je potpisao sa Zerom, ako se ne varam. Prethodni direktor Bugarinović je odbio 7 sati da potpiše ugovor. Mihajlo Zdravković, većnik, je bio, on je posad bio da sedi. Ja sam, on je, prethodni direktor Bugarinović je, kad je potpisao ugovor, jer ipak on mora da potpiše ugovor, sa Vizerom, sutradan otišao na pregovore u Beograd o aerodromima Srbije, ovo deo što je formirano, sa celim rukovodstvom, a na aerodromu je bio štrajk. I ja sam bio na tom štrajku. Znači, mi potpisujemo ugovor, čekamo da nam se vrati potpisan ugovor iz Budimpešte, sutradan vam je štrajk. I mislite da će kompanija da potpiše ugovor sa aerodromom koji je u štrajku? Ipak je ugovor potpisan na kraju. Gospodine Mitroviću... Pa naravno da je potpisan, zato što evo imam tu pismo Vizera i imam odgovor tadašnjeg gradonačelnika koji je aktivno, znači to je nas dvojica, trojica bilo aktivno uključeni, gde je u zadnjoj rečenici obećano Vizeru da će kompletan menadžment da bude smenjen aerodroma. I kompletan menadžment je bio smenjen za mesec dana. Sve smo tamo počistili. A ko sada upravlja aerodromom? Grad Niš. Jeste li to vi možda? Grad Niš upravlja aerodromom. Upravlja upravni nadzorni odbor i direktor sa menadžmentom. Posao regionalne razvojne agencije Jug je da završi projekat koji je počela, to je prvi, da aerodrom bude samoodrživ 2018. godine, to je završeno i sada imamo do 2021. studiju održivosti i posle toga valjda će da dođu neki novi klinci koji će da nastave sve ovo da radi. Gospodine Mitroviću, čuli smo koliko je novca i svi znamo koliko je para i miliona evra otišlo u ovaj aerodrom, što kroz subvencije kompanijama, što kroz subvencije preduzeću aerodromu. Da li mislite da je to opravdano što je toliki novac otišao građana Juga Srbije na aerodrom? 2010. 2014. 861 miliona od 2010. do 2014. Da. Mi smo projektovali 315 miliona, potrošili smo 250 miliona za ovaj program. Ovo je dinara, da? To su u dinarima, da. Vrlo je zanimljivo, slažem se s ovim, ovo su totalno lupane pare. U suštini stav pokreta Dosta je bilo da generalno treba odustati od politike subvencija, osim kad je u pitanju neke nešto od... Izvolite. Hvala. Hvala.
kad je nešto od strateškog značaja. Znači, mi svake godine bacimo po 700-800 miliona evra na subvencije za radna mesta za fabrike u Minivalcu. Što se tiče ovoga, znači, tu su u vreme prethodnih vlasti, gde gospodin apsolutno nema nikakvu odgovornost za to. Ja sam objavio te ugovore. Da, da, pratio sam to. Tako da, to su radili neki prethodni i ja, jednostavno ne bih o tome. Rezultati su katastrofalni, zbog takve politike su verovatno i platili tu cenu na izborima i to je to. Znači, poenta je šta sad možemo da uradimo kao grad, kako možemo da iskoristimo taj potencijal aerodroma. Ono što je još problematično u celoj ovoj priči, jeste šta grad radi da bi pomogao aerodromu i da bi iskoristio taj kapacitet. Znači, ja kao prosečni Nišlija, šta to stranci koji dođu u Niš treba da vide i kakva je turistička ponuda u gradu. Ako imate aerodrom koji svake godine beleži sve više putnika, vi imate jedan resurs koji ne koristite dovoljno. Znači, ako ovdje ljudi dolaze da popiju piće, da pojedu nešto i da se vrate, ja mislim da je to loše. Mislim da bismo morali, da je turistička organizacija grada poprilično odgovorna za sve što se dešava vezano za turiste koji dolaze na aerodrom i da treba da se postavi pitanje šta ti ljudi tamo rade, zbog čega nema dovoljno infopultova i na samom aerodromu, zbog čega nije razvijena ta turistička ponuda grada. Ako pogledate tvrđavu, vi ćete da vi nemate uopšte osjećaj da se tu išta bitno dešavalo ikada. Znači, u Barutani, iz Barutane vire toalet papiri i neko smeće, katastrofalno je da se prema kulturnim spomenicima odnosimo na način na koji se odnosimo. A to je nešto gde bismo mogli da te strance privučemo. To bi sigurno zanimalo ljude da dođu da vide šta to mi kao grad možemo da ponudimo. Da, možemo da spravimo dobro jelo, može dobro da se popije, ali ajde da vidimo ali ima još nešto što možemo da ponudimo. Nećemo valjda da se svedemo na to da dođu vikend turisti zbog jeftinog provoda. Dobrodošli su svakako i oni, ali mislim da generalno grad treba ozbiljnije da shvati aerodrom i ljudi iz gradske vlasti da konkretne mere, znači ne samo tapšanjem po ramenu ili odobravanjem subvencija, uopšte nije problem to što se odobravaju subvencije. Koliko znam, aerodrom i treba da zaposli još više ljudi. Znači, ako imate nešto što radi dobro, vi treba da pomognete, ali ne samo da pustite da to tako niče samo od sebe i da gledate sa strane i da vidite, da posmatrate to, a da ne činite ništa povodom toga. Jednostavno mislim da su ljudi iz gradske vlasti poprilično inertni, ne prate dovoljno to što se dešava trenutno i nisu u stanju da odgovore tim izazovima. Znači, nama je tvrđava neuređena. Jednostavno, kad dođe stranac, kad dođe ovde, gde će on da ode, šta će on da vidi? On može da vidi neke stvari, ali to je poprilično na nekom niskom nivou, svakako nedovoljno za grad koji bi mogao možda i da živi od turizma. Jasno. Gospodine Pavloviću, od 80-ih godina do danas, da li vam se čini da se aerodrom strateški razvijao dovoljno dobro? Znate šta da vam kažem, aerodrom ne može se posmatra odvojeno od cele privredne okoline, od ambijenta u kome on postoji. U vreme kad smo mi taj aerodrom zamislili, kad smo ga gradili, mi smo imali veoma jaku privredu u Nišu i okolini. To je bio glavni argument za postojanje aerodroma. Samo da kažem, ja se recimo kad su mi dolazili stranci, kad im kažem, ili gosti bilo koji iz Jugoslavije, kad kažem da u Nišu ima 130.000 zaposlenih radnika u proizvodnji, možete samo da rastete, a sad nema 13.000. Ne verujem da ima 13, nema. Dobro, sad ima. Pa, ali to nije ta proizvodnja. Ima, ali uglavnom ili 85% oni koji primaju garantovanu platu, a u to vreme su bile velike plate, struktura je bila sasvim drugačija, pa ja sam u elektronskoj industriji imao 3000 inženjera. Šta da vam kažem, razumete, fakulteti, privreda. Prema tome, turizam u to vreme nije bio od tolikog značaja. Sad ja slušam mladog gospodina kad se
okreće ka turizmu, jer izgleda mi drugo i nemamo. Jedino sa tim turizmom možda možemo da nešto više uradimo, da privučemo ljude iz inostranstva da dođu. Dobro, eto kažete privreda, ali evo sad čini mi se da i kargo saobraćaj opet centralizovan, da se sve to dešava u Beogradu, da Niš nema... Naravno, sve je centralizovano. Sve je centralizovano. Znači, centralizovana je politika. Centralizovan je budžet. Centralizovana je imovina. Pa, molim vas, gradonačelnik sedi u fotelji koja je u knjigama Vlade Republike Srbije. I on ne sme mnogo da mrda. Tuđa je fotelja. Razumete? Kad sam ja sedao u toj fotelji, onda smo mi bili vlasnici toga. Onda smo mi određivali, odnosno nismo određivali, zakonom je određeno kome koliko šta pripada, mi smo prikupljali porez i za saveznu državu, i za republiku, i za lokalnu, pa damo svakom svoje, nama ostane naše. I imali smo para više nego što smo mogli da potrošimo. Mogli smo da gradimo aerodrom i iz luksuza, mada nije bio luksuz. U to vreme bila je i potreba. Bila izuzetno velika potreba. Potreba je i danas, ali on nije mogao da se u ovo vreme, naročito poslednjih 20 i kusur godina, razvija, jer je sve je propadalo. On je stajao tu takav kakav je. E, sad je vreme da se učini nešto više, da bi stvorili uslove i za ove investicije koje dolaze. I taj aerodrom je od velikog značaja, da neki strani dođu ovde da nešto rade, da ulože nekakav kapital, jer znaju da mogu da to proveravaju stalno, da dolaze stalno i tako dalje, a ne da ide preko Beograda, pa kolima, pa zime, pa vrućine, leti i tako dalje i tako dalje. Jasno, gospodine Avramoviću, elaborat koji je rađen do 2017. kao što ste pomenuli, rekao je od 2018. nema nikakvih subvencija za aerodrom. Da li je tako? Da li i dalje prima aerodrom subvencije iz gradske kase? Pa ja mislim da je decembarsku platu. To je zadnja tranša. I sa tim smo završili. Decembarsku platu za radnike aerodroma platio je grad, je ne, tako? Ne, platio je deo. Znači oko 45%. Tako, pomoć koju smo primali od grada, ona se delila. Jer aerodrom tehnološki nije bio u stanju da isprati zahteve aviokompanija, niti da tehnološki odgovori trenutku, vreme se brzo, što se tehnologije tiče, menje napreduje, znači morate da pratite. I pomoć grada Niša, to je jedina pomoć koju ja znam da bilo koje javno preduzeće je primalo kroz program pomoći, da je razrađen plan 50 zakona o javnim preduzećima, gde niko ništa ne krije, na skupštini se sve to usvaja. Evo ovde u tih 800 miliona od 2010. do 2014. su tri projekta za aerodrom, pa se tako sakrivala pomoć i subvencija aerodromu. Deo pare je išao na investicije, na najnužnije. Već u drugoj godini aerodrom je pokazivao znake, pa smo pustili da i on od svojih para krene u investicije, da bi u 2017. Pomoć za pomoć, za plate, za likvidnost koju smo davali iz grada, a investicije su u jednakim iznosima bile. Znači, koliko je grad dao, toliko je dao aerodrom. Što se tiče turista, mi imamo tu i podatke, oko 30% ljudi koji su u avionima sa strani turisti. Što se tiče imovine koju ste pomenuli, zakona imovini, znači vlasnik zemljišta i te fotelje gradonačelnika je ponovo grad Niš, upisan je kao vlasnik i korisnik. Na aerodromu je vlasnik svih zgrada aerodrom, zemljište je gradsko i aerodrom Niš, pošto sam ja još od 2013. Pomagao tamo oko plana detaljne regulacije, aerodrom Niš je jedna od retkih sad već možda kažemo kompanija, ovako ponosno, javnih, državnih, koja ima rešene imovinske pravne odnose
urbanističke i koji je spreman za investicije. Evo sada, ali dobro, što se tiče ovih subvencija koje smo nema više. Znači, to su pare građana koje idu u to preduzeće. Znači, da, od 2018. pomenuli ste novi elaborat do 2020. Da, da, tu smo, 2018. vam je održivost. Šta vam podrazumeva, jel tu idu neke pare iz gradske kase, iz republičke, i Zorana Mihajlović je pominjala oko 6 miliona evra, čini mi se, investicije. Pa oni su već potrošili dosta tih para na instrument, na ALS ovaj sistem, potrošit će i dosta para na kontrolni toranj, i to nije samo aerodromska kontrola letenja, nego i contingency rezerva Beogradu, tako da tu ćemo imati 20 radnih mesta, onih u kontroli letenja, onih lepih radnih mesta, plaćenih ovaj, vrlo dobro. Tako da, što se sa te strane, mi stvarno da nemamo nikakav problem ovaj, sa državom, država gura ovaj, to da završi. Znači, sledeću zimsku sezonu aerodrom Konstantin Veliki dočekuje sa ovaj, ALS-om. Odmah su instalirali, to je bio zahtev Vizera, taj neki RVR sistem, što su oni tražili dok ne završimo ovaj ALS, tako da sve to opet, da kažem pod navodnicima, Radio Beograd. Što ja nije, radi tako država, da, radi da, naravno, pa država radi. Tačno tako. Dobro, tako da, opet, ne, opet rađeno novcem građana. Da jeste, ali ovaj, onda je nekorektno. Možemo da kažemo 30 godina su nas, ovaj, nisu hteli, bili protiv. Ali, ajde bar, ako vam neko nekad i nešto pomogne, pa budite nišlije, ovaj, barem su takve nišlije, pa kažu hvala. 220 miliona keš para je uplatio Nikola Tesla Konstantinu od 2010. do 2013. 230 miliona. To je bilo, ne znam koliko, 2,5 miliona evra. Ne da su nam uradili, da su nam dali, nego su uzeli i uplatili sa žiro računa na žiro račun. I kad sam se video sa njima, kad smo mi krenuli ovo da radimo, znate šta su mi rekli? Šta mi je rekla predsednica njihovog ovaj, skupštine akcionarskog društva? Pa Avramoviću, da su poslali SMS, hvala da su rekli. A kamoli izveštaj o potrošenim novcima. Ja vam opet kažem, nemojte da se mi žalimo i da kukamo naokolo, daj da mi prvo vidimo kakvi smo mi, pa da vidimo šta smo radili, kako smo se ponašali. Jedna Motorola nije kupljena s tim parama nova. Sva sreća, te kupili onaj službeni auto, jer bi ovaj direktor išao peški, jer su vozila iz tog vremena kad ste ih vi kupili. Zastavice i oni ovaj koji idu, to su vozila koja su na aerodromu. I sad ćemo, ajde da ako neko ovaj, sad u ovoj nekoj garnituri drži do Niša, to sam ja. Ali da budemo elementarno pošteni. Što je krivo, krivo je, ali što su ovaj, što je pravo, pravo. Ne možete da kažete da ta vrsta podrške ne postoji. Postoji, i mi smo, evo, pošteno da kažem, i zahvalni tim ljudima gore, i nam je drago da i predsednik države mora da se požali da tamo neki nešto ne razumeju, i da to apsolutno nikakve ne posledice, nego to samo nama motivacija ovaj, da nagazimo još dalje. A sad što se one zabrane tiče ili ograničenja, pošto je to vrlo bitno ovaj, pitanje, meni je drago što ovaj, toliko ljudi veruje u ovu našu ekipu direktora, u ove projekcije koje radi agencija. Dobro, vratit ćemo da, se i na to, kažu milion putnika, to je nama ovako. Dobro, dalje mi je razrešeno... Nije stvar u tome da je olako vas neko ograničava, postavlja se pitanje zbog čega bi vas ograničavao. Znači, on vama čini štetu da bi u korist beogradskog aerodroma. Ali ne, samo nešto oko ovih subvencija. Izvod. Nikola Tesla da prebacuje koliko 220... Ne, nije nama. Ja bih voleo da su nama... Ne, prebacili 2010. godine. Nikola Tesla dobija ovaj, sa republičkog budžeta. To su i moje... Ništa ne dobija. Aerodrom ne dobija ništa. Pomešali ste Nikolu Teslu jer se bi... Okej, da li vi mislite da taj aerodrom može da funkcioniše samostalno, da je u plusu? Nikola Tesla? Da. Nikola Tesla je mašina za pare. I zašto sad prodajemo tu mašinu za pare? Pa zato da bi ovaj uzeli milijardu i po. Znači, mi prodajemo mašinu za pare da bismo uzeli još više para? Da.
Ok, meni je to na primjer čudno. Da, prodali smo. Da li su vaše prognoze? Prodali smo i duvansku industriju za, za male pare. Kako, pa čovjek ima brojke. Brojevi su poprilično egzaktni. Znači oni drže jako velike... Pa uzmemo cenu duvanske industrije i Nikole Tesle, duvanska industrija trebala puta pet. Samo trenutak kako možemo da... Oni beleže... Oni beleže da odgovori na pitanje. Ok, ok. Beleže jako veliki rast. Znači sad dolazite u situaciju da jedan čovjek, znači on je predsjednik, on nema nikakve ingerencije da odlučuje o tome o čemu on priča. Inače, on priča o svakakvim stvarima o kojima ne bi trebalo da pričam, nije njegov posao. Ali u ovoj zemlji je sve njegov posao. I sad on odlučuje da li će to biti milion putnika ili ne. On drži konferenciju za novinare jer je on neki posao dogovori. I kad gospodin kaže da gradonačelnik sedi na fotelji, nebitno je da li je to sad vlasništvo grada ili ne. Kad dođe taj isti predsjednik i viče na gradonačelnika mog grada, koji je moj čovjek, ne zanima me iz koje su partije. To je poniženje za mene kao Nišliju. Znači, taj odnos, tu se vidi odnos centrale, to je Beograda, ali to više nije. To je nekad bila beogradizacija. To je sad vučićizacija Srbije. Gde jednostavno, šta god radili, vi morate od nekog da imate odobrenje. I ja verujem da je najveći problem ljudima koji nešto rade da sakriju to od nekog, znači da se ne sazna, da urade to što pre, da ne bi neko morao da klima glavom. Verujem da mnogo ljudi, čak i u Srpskoj naprednoj stranci, žele možda nešto da urade. Ali jednostavno treba da se klimne glavom, treba da se izađe u susret i to je problem. Dakle, a to što se tiče subvencije toga, država daje strancima subvencije, daje to su uludo bačene pare i sad je eto 200 i nešto miliona, što se nisu zahvalili aerodromu Nikola Tesla. Da su se niški političari pobunili kad se zakonom o lokalnoj samoupravi smanjio procenat koji Republika daje gradu, to jest povećani procenat odnosno na porezne doprinose koje grad daje Republici, pa da kažemo ok, znači oni nam konstantno iz godine u godinu nalaze nove načine da uzimaju sve više para sa lokala, centralizuju vlast, mi sad treba da budemo zahvalni ili da ćutimo ili da smo zahvalni zato što nam nisu odmogli. To je poenta ovoga. Hvala vam, gospodine Vučiću, što ste nam pustili da imate štetu na Nikola Tesla. Kako se ja osjećam kao Nišlija? Ja sam potpuno razočaran. Jel vi mislite da sada, evo, Niš je samostalan? Gospodin je rekao šta je bio. Ali znamo, Niš je samostalan. Jel vi mislite da bi mi imali policiju, bolnicu i vi znate da smo mi šteta državi nas 300.000 ljudi ovdje? Ajde da preračunamo koliko smo svi platili porez, ajde da uzmemo Niš da ga odvojimo, da kažemo sve to što vi pričate da smo mi zaradili i da nam neko uzima, ajde da uzmemo pa da kažemo Niš je Republika i da vidimo da li će da imamo bolnicu, vojsku, policiju i školu. Ja vam znači odgovorno tvrdim da nažalost nisam niti ja kriv, niti je bilo ko to skrivio, da u ovom trenutku, ako bilansno pogledamo prihode i rashode i to odvojimo, da bi Niš bio u grdnim problemima. Jer Niš je platio cenu, evo pomenuli smo duvansku industriju, znači duvanska industrija 1991. godine je nuđeno 5 puta više para za 49%. Vi se toga sećate. Od tog istog Filip Morisa. Jel možemo da čujemo i stav gospodina Pavlovića, se slažite sa... Ja samo moram da ne kažem, nismo šteta za ovu zemlju, daleko od toga, mislim da je pregruba ocena, jednostavno... Pa ne, možete tako da ne, iz ugla, pa nekad je novac u pitanju, vi pominjete pa novac. Novac u pitanju, godinama se ulažu neke stvari u Beogradu i sad dajmo da radimo presek, pa da, pa Beograd je šteta pa Niša. Ne možete tako, a kad je novac u pitanju, kad je porez u pitanju, kad ste tako postavili stvari, da vama neko nešto uzima, ja vas samo pitam šta ste vi to zaradili, koji ste vi to porez platili, jer to pare su pare. I ajde sad, pošto toliko povlačite na ovu stranu, a vidim da niste ni informisani da je bio neki tender za tu koncesiju, da se javilo 20 najvećih svjetskih kompanija. Pa nije baš najveći. Ali da, najveći. Pa nije. Pa dobro, to sve nije baš tako transparentno, samo da čujemo gospodina Pavlovića, hteo je da kaže svoj stav. Pa ne, vezano za ovu priču, da li bi Niš mogao da opstane sam ili ne i otkad su centralizacije. Centralizacija od 90. godine na ovamo. Ja sam napustio
socijalističku partiju 90. godine i otišao u socijaldemokratiju i lupao i ja tamo 96. godine sa onim svima ostalima šta smo pričali, nekakve gluposti, zagovarali decentralizaciju, od toga nema ništa. I ti naši kad pobedismo još više su centralizovali. Ko kako dođe sve više centralizuje. Međutim, situacija je sada takva jer smo mi došli do dna i još smo na dnu tu negde. Mrdamo, nismo crkli, ali smo na dnu. I onda je pitanje ko koliko doprinosi, kome koliko pripada i tako dalje, i sad to neko raspodeljuje jer je sve u jednom loncu. Kada bi to bilo drugačije, kada bi se centralizovala vlast, kada bi se decentralizovala vlast i kada bi se decentralizovale financije, drugačije bi se ponašali svi mi, počev od gradskog rukovodstva, pa i to republičko i tako dalje. I pitanje je... Kako mislite drugačije? Možda bi bili odgovorniji prema tom? Naravno, odgovorniji, jer ja ću vam reći sada, formalno, gradsko rukovodstvo nema neku naročito veliku odgovornost osim za čistoću, za uređenje, za taj turizam tu lokalni i tako dalje. Nekada je to bilo sve sva odgovornost i za obrazovanje, i za kulturu, i za privredu, i za sport, sva odgovornost je bila na lokalu. I naravno da je to drugačija priča. Drugačije se razmišlja. Ne očekujemo, nismo očekivali od vlade da nam nešto udeli, da nam nešto doda. Bilo i tada kada se radi o krupnim projektima da treba da se pomogne, makar podrškom, ako ne i finansijski, a tu i tamo i finansijski, postojali su nekakvi fondovi i izvori za takve stvari, ali se je ovde razmišljalo o svakoj stvari i odgovornost je bila ovde. Trebalo je odgovarati pred građanima svojima zašto neki direktor nekog Đuke Dinića, da uzmem za primer sasvim slučajno, je dozvolio da tamo bude neki štrajk. Bolje kažete neku drugu firmu, jer ova omladina se ne seća Đuke Dinića. Pa ne znam da li se uopšte seća neke. A ima seća. Pa, nije nam mnogo ostalo. Uništeno je sve. Razumete? Prema tome, razlika je u tome. I mi sada u situaciji kada je sve centralizovano, sad sve što dobijemo ispada da dobijemo. Nismo zaradili ništa, ne znamo šta smo zaradili. Nego ono što dobijemo, to nam pripada. Znamo, gospodine moj. Pa dobro, znamo. Sve u dinar se zna. Ma, zna li, ko zna? I koliko ljudi to zna? Ko treba taj... A znate li vi, gospodine Avramoviću, koliko će Niški aerodrom imati putnika? Kakve su projekcije do 2021. druge? Do 650.000 je naša projekcija, s tim što mi kad radimo... Samo da, dve rečenice. Ja sam vrlo konkretan čovjek. Znači, možemo mi da žalimo za prosipanim mlekom, da tražimo krivce, tražimo ih odavno svi. Taj Aleksandar Vučić nije zatvorio ni jednu od tih fabrika. Pa nije zatvorio ni jednu. Ako ćemo pošteno... Pa evo i kao i radikale, odmah da vam kažem, to nemojte da me čačkate. Pazite, ja sam bio u radikalnoj stranci i tad kad je on bio na vlasti, i odmah da vam kažem vama koji ste tada suprotno bili, da su svi Miloševićevi zakoni koji se tiču izbornog sistema i bilo kog, bili mnogo evropski nego taj prvi vaš 2000. godine. Jer prvi zakon... šta sa zakonom informisanja? Pa Vučić je zakon informisanja. Pa ne možete da izađete na televiziju da kažete da je neko ubica i da prođete bez toga. Trebalo bi neke stvari malo da se pritegnu i sada. Ako možemo samo da se vratimo na aerodrom. Vratit ćemo se. Znači, prvi zakon koji je
ovaj, dosovska vlast uvela je bio Srbija jedna izborna jedinica. Čim ste centralizovali politički sistem, centralizovali ste finansijski sistem, sve ste centralizovali, čak i Slobodan Milošević, protiv koga ja lično imam mnogo protiv, kad je donosio zakone, Srbije je bilo od 21 do 5 izbornih jedinica. Tako je. Pa je to postepeno išlo. I imao je sva pozitivna mišljenja Evropske unije, da su u saglasnosti s evropskim standardima, tako da, nažalost po sve nas, osnova je u političkom sistemu, a posle toga ide neki financijski ostalo, to je za neku drugu emisiju. Jasno. Konkretno, i to je isto, nažalost, evo ovde su papiri, kaže Makedonija offer 1.7 milion godišnje, 1,7 miliona, Skoplje daje trogodišnji ugovor, 5 miliona evra ide za subvencije direktno aviokompanijama. Evo, Vueling je uzeo 900 hiljada evra za neku Asturias London, da vidite kako se radi tamo, to sam uzeo primjer iz zapadne Evrope. Croatia Airlines je krenula da radi Mostar, Zagreb, i uzeli su im, ne voze oni džabe putnike, naplaćaju karte, to ona je subvencija. Uzeli su im samo za tu liniju 500 hiljada evra, dao kanton Mostarski. Evo primjer kako, kad nećete da plaćate, Ryanair je izašao iz Osijeka zato što Osijek je ukinuo njima subvencija, dao Eurowingsu. A što će Niš u buduće subvencionirati kao grad, kao lokalna samouprava? Niš će samo pratiti kapitalne investicije zajedno sa državom. Šta to znači? To znači da ako radimo nova prilazna sredstva za kategoriju 1, koje koštuju 1 milion evra, Niš će, grad će učestvovati zajedno sa aerodromom i državom. Sve ispod 1 milion evra, znači pojedinačno što se toga tiče, sve aerodrom sam. Aerodrom u ovom trenutku ima 0 dinara kredita. Tako da je, ja mislim, jedno od retkih javnih preduzeća koja je usput, pored finansijske konsolidacije, počistili smo i te kredite. Sad krediti su jeftini i nenormalno je trošiti svoju efektivu, tako da će verovatno da krenu u nabavku opreme iz kredita, jer smo tu otvorili financijske linije i sad je moguće da aerodrom uzme kredit i aerodrom će finansirati. Znači, ja mislim 600-700 hiljada evra ove godine na nabavku opreme, operativne troškove. To je ono što je sam aerodrom zaradio. Pa nešto od, nešto od akumulacija, nešto iz kredita, znači radi se kombinacija. S tim što se opet prati, znači ima mesta da se da se aerodrom i zaduži, ali ne za plate, ne za trošak, ne za, nego da... Već za investicije, za poboljšanje. Pa morate, pazite, vi imate tamo stvarno vozila iz 85. godine, znači oni moraju da zanove. 92. godište je kombi koji treba posade da odvede. To su vozila iz vreme vašeg. Pa otprilike je tako nešto. Pomenuli ste kargo saobraćaj. Da čujemo. Pa, mi se, prevoznik. Da, pa mi se hvalimo samo putničkim saobraćajem. Kargo je vam je na 2560 i nešto tona. Znači, a što to znači? Koji je to procenat u odnosu na Beograd, recimo? Pa to vam je 10%. 10% Beograda. Tako da, ako vam kažem da je prosječno bilo 300-400, poneka godina izleti na 1000 tona, ako gledamo zadnjih 15 godina, od 300-400, znači oni su skočili od 500 na 2500. Gospodin Pavloviću, hteli ste nešto da kažete, čini mi se. Ne, pa dobro, mislim, skrenulo se od ideje, nekad je tu pored aerodroma trebalo da se napravi robno-transportni centar, zbog toga smo i otkupili svu onu zemlju tamo da se napravi robno-transportni centar, da se naprave hoteli, da se napravi mnogo što šta, jer se računalo isto koliko na putnički saobraćaj, isto tako se računalo na teretni saobraćaj na kargo, jer je privreda radila.
I to je bio glavni... Radi sada i sada, i sada ovaj, i sada imamo ovaj rast, i to vrlo zapažan rast, ja mislim da je i on negde oko za dve godine po 200-300%. Dobro, naravno, to... I napravljen je kargo centar, da vam kažem. Znate, ovaj, mnogi mešaju, to vi razumete. Kad kažemo kargo centar, robno transporti, znači intermodalni, taj koji ste vi planirali, a ugradili smo ga preprošle godine 80 hektara, novih sa druge strane, to se ne radi o ovoj zemlji koja je pored aerodroma što je uzeto od vojske, jer verovali ili ne, 10 godina ili 15, još od tog IMAX-a, ono kad je još bilo pre potpisivanja ugovora, pričalo se o 30 hektara. Niko nije uzeo obzir da postoji zaštitna zona tornja, da postoji zaštitna zona piste, i to tek u vreme administracije Zorana Perišića i sada Darka Bulatovića, mi smo uspeli da... Evo imamo pitanje gledalca, zašto ranije nisu došle kompanije koje je to sprečavao? Zanimljivo pitanje. Evo, odmah ću da vam kažem. Znači, do 2006. godine je postojala jedna zakonska regulativa, to je iz tog vašeg vremena, ta se nešto nije mnogo menjala, i do 2006. godine za letove iz Niša, pored svih dozvola aviokompanije, morale su da imaju i saglasnost JAT-a. 2006. godine ratifikovan sporazum Otvoreno nebo, i ovo je jedna od retkih delatnosti, ove vazdušni saobraćaj, koji je već u Evropskoj uniji. Mi imamo stotine direktiva koje su implementirane kroz naša zakonska rješenja. Evo odmah ekskluziva, ako znači, aerodrom Niš je pred novu godinu dobio sertifikat na 10 godina. Sertifikaciju završio. I to treba da bude uručeno direktoru aerodroma, to ima samo 16% aerodroma u zapadnoj u Evropskoj uniji. Znači, primenjene su najstrožije bezbednostne i saobraćajne zahtevi su ispunjeni, i aerodrom i sada i to ima. Gospodine Mitroviću, samo za trenutak, evo, čuli smo sve ovde optimistične prognoze o tome kako aerodrom napreduje. Verujete li vi u to? Da će to biti dozvoljeno, kako je rekao naš predsednik? Ne mogu napred da kažem ne verujem ili verujem ili sumnjam. Znači, jednostavno postoji bojazan da će u jednom trenutku ovaj razvoj ovog aerodroma biti zaustavljen ako nekom padne tako nešto na pamet, ili ako mu se učini da to nije dobro. Ne znam, znači, zavisi od toga koliko će aerodrom da se razvija, zavisi od toga šta će, na primjer, ugovor i dalje tajan za taj aerodrom. Ne znamo kakav će ugovor vlada da sklopi sa tom francuskom kompanijom, tako da vidjet ćemo šta su sve tamo uslovi. Znam da je ovde uobičajeno da ugovori budu tajni ili delimično tajni, pa da građani ne znaju šta se radi sa njihovim novcem, ali ja se jednostavno pribojavam toga i mislim da je interes svih Nišlija da budu, bez obzira na partijske podele, bez obzira na sve, da budu jedinstveni u tome da aerodrom interes broj jedan ovog grada. I nije problem da se neko žali. Ja mislim da je problem što se mnogo malo žalimo ovde i što smo mnogo poslušni i što ne dižemo glas dovoljno često. Ja mislim da je to mnogo veći problem od toga da se neko žali. Tako da, ako bude dovoljno pameti u ovom gradu, u svim strukturama, ljudi će da brane taj aerodrom na svaki mogući. Od čega da ga brane? Jeste li putovali da idu sad iz Niša? Putovao sam do Milana. Evo, neko od gledalaca kaže da je parking na aerodrom koštava 200 dinara na sat. Zbog čega je to tako? Nije 200, mislim da je manje. 200 dinara je. Da, i to direktor nije teo da ispoštuje tako da on ima manjak prihoda tamo, nekoliko miliona. 200 dinara je zato što je taksa 3 evra. Znate kako, kad smo krenuli da radimo, ja sam obišao 20 opština okolo. Oko Niša. Jer svi to koliko je Niški aerodrom, toliko je Leskovački. I naravno, sem Pirota, to mora da kažem, jedino je taj gradonačelnik Vasić imao želje i volje da pomognu. Nismo ni tražili neke velike novce. Niš je ušao sa 250 miliona. Mi smo rekli, ajde, vas 20 po 500.000. Pa je opet neka pomoć. Znači, opet i vaši građani koriste to što Niš sada radi na aerodromu. E, kad ne platite na mostu, platite se na Ćupriji. Znate, 80% registracije vam je van Niša. Postoji 10 minuta
besplatno možete da ispratite s kim ste došli i da napustite obezbeđeni ovaj prostor. Ukoliko hoćete da sedite u kafani i da zauzimate mesto, platit ćete ovaj 200 dinara. Da nam je taksa 30 evra, kuvali bi svakom putniku kafu koji bi došao. Znači, naša rola... Te takse su i dovele. Pa dovele su i dolaze ljude. Znači, malo rogobatno zvuči ta cifra, ali to je sve prihod aerodroma. I to vam je 40 miliona godišnje. Mi smo dobili, znači, aerodrom ima koncesiju od grada da to radi. I kao što ima i drumski terminal, pa u sinergiji drumski i kargo terminal su dali fantastične rezultate. Jedno drugo nadopunjuje. To su sve ti neki osnovni biznisi koji radi i tako će da bude. 4 evra vam je 20 minuta na Šarloa u Briselu. Pa nije baš isto, mislim. Jeste 20 minuta, 4 evra. Mislim, nije za poređenje Šarloa i naš aerodrom, valjda je ideja da što više ljudi dolazi na aerodrom. Vi ništa ne razumete. Vi stvarno ništa ne razumete. Vi poredite Šarloa i naravno, Niški aerodrom i opravdavate cenu na Niškom aerodromu sa ceni na Šarloa. Naravno, i evo da vam kažem, znači, a šta mislite, avion leti, kolika je zarada Nišlija, kolika je zarada ljudi iz Belgije, ne može... 80, evo vidite, ponovo pričate, parkiraju se Nišlije, Nišlije mogu da dođu taksim za Nišlije, mogu da dođu autobusom koji im staje ispred terminalne zgrade, i to je 20%. 80% su oni koji su sa strane. Pa dobro, to su i dalje građani naše zemlje. Jesu građani naše zemlje i opet sam, kad budemo naplatili 30, kad budete platili 200 evra, koliko je cena koštanja za taj Milano, a ne 15 evra, koliko ste platili, onda i onda vam nije problem da u tom Milanu platite 10 evra parking, jer tamo toliko košta, ali vam je svima problem da date 200 dinara i da sakupimo na taj način 40 miliona da bi to bilo samoodrživo, jer bi inače ušao u budžet grada i uzeo 40 miliona. Pored toga, moraju malo da se nauče i ovi naši južnjaci da budu i solidarni, jer ako mi krenemo nešto u Nišu, a ne li da nas gledaju iz Leskovca i mnogo im je lepo što Niš subvencioniše, a oni se voze za 15 evra. Jasno, samo još jedna stvar, rekli ste da do sada nije bilo mešanja u funkcionisanje aerodroma od strane Republike. Pa nije, niti će biti. A kako sada funkcionišete? Da li aerodrom u Nišu može da funkcioniše bez kontrole od strane države? Pazite, potpuno okrećete ovim. Kontrola mora da postoji, jer je to zakonska kontrola. Direktorat i kontrolu letenja kontroliše Eurocontrol i CAO. I kao. Mislim na rad samo preduzeće. Pomenuli ste da će biti 20 ljudi zapošljeno u kontroli leta. Pa ne, to je republičko. I pod određenim uslovima će da budu i određene struke. Tako da to je u kontroli letanja. Znači, vi kao putnik ne idete u toren. Ali to je opet benefit za Niš. Zbog toga, hoće li biti konkursi za to? Hoće li imati tu ko da radi? Imamo li mi stručne ljude? Pošto koliko ja znam, gospodin bivši direktor Bugarinović je bio stručnjak za tu oblast i 20 godina je radio u vazduhoplovstvu. Bio je stručnjak za popravljanje aviona. On je mašinski... dobio otkaz i koliko znam na sudu je dobio posao da se radi. Bugarinović je mašinski inženjer vazduhoplovne struke. On je majstor za avione. Znači, njegovo osnovno zanimanje je inženjer za popravku letelica. Ali jeste godinama, decenijama radio u struci, pa vas pitam, pošto su već južne vesti pisali o tome ko radi, recimo, profesorka fizičkog radi bezbednostno saobraćaju. Mnogo se priča o tom partijskom zapošljavanju, o nepotizmu, pa vas pitam, da li će to tako i u buduće da funkcioniš? Evo ovako. Za razliku od svih tih nekih koji vuku nazad, znate, meni je žao i zato sam i došao ovde u ovaj studio da vam u lice sve kažem. Žao mi je i nećete da nas naterate u to vaše blato, gde sve u Nišu što je dobro pokušavate da uprljate. Ne odgovara niko niti južnim vestima, niti bivšim, šta da kažem, stjuartima koji se bave aerodromom, niti direktorom koji je u svojih 6 planova i programa imao ugrađenih 8 miliona evra donacije. Tom Bugarinoviću sam rekao da treba da ide u Crveni krst da radi. Jer on više para uzme na donacije nego Crveni krst.
Dobro, kažete blato, ali... Sad, pošto ste pomenuli i nešto što je u vazdušnom saobraćaju najbolnija tačka. Namerno ste to radili i nije nikakav problem. Hoćete da vam pročitam, jedna aviokompanija, vrlo renomirana, šta je rekla o tom safety-u? Izvolite. Hoćete da vam prevodim ili na engleskom da vam čitam? Pa, znate, ovo zbog gledalca pitamo, ne zbog... Znači, sistem upravljanja bezbednosti je uspostavljen pod vođstvom safety menadžera. Čak posjeduje i mogućnost za anonimne prijave. Ceo staff je obučen. Svi izveštaji su dostupni i zamerka je bila da su trebali da budu i u elektronskoj formi arhivirani. Što se unutrašnje kontrole tiče, takođe. Dobro, vidite, vi kažete da taj izveštaj kaže i da vi kažete da su svi apsolutno kompetentni i stručni i da ispunjavaju uslove za taj posao koji rade na radu. Draga moja gospođo, da vam kažem, najbolje što ima Niš je tamo. Oni su vam prvaci Evrope svi. Jedan šraf da ne radi na radu. Jedan radnik, one što rastaraju ptice, da ne radi kako treba, bilo bi problema. Oni su još i sa manjkom radnika. I onda vam dođu Švajcarci i ne mogu da veruju šta rade ti ljudi. I, nažalost, samo u Nišu to može da bude. E onda, neko iz nekog razloga pikira jednog čoveka i na lično krene. I kasnije ili pre svi ti ljudi će da odu odavde. Njihove licence su međunarodne. Sve. 2 godine se ulažu u te ljude. Bugarinović, pa jesmo mi za promene, evo to da vas pitam. Jel treba aerodrom da bude kao neka javna preduzeća gde su vaši direktori još savjetnici? Jel tako? Da li vi znate kakva je sad situacija i kako funkcionira? Pazite, tačno, svi su direktori ostali. Znate, mi radimo promene u Nišu ovako u televizijskim emisijama, a onda kad odete u firmu i dođe nov direktor, vama finansijski direktor sakrije 35 kompenzacija, potpiše da ne zna direktor i izvrši plaćanja, i onda ćete vidjeti i gledate. Pa to je razlog zašto taj aerodrom radi. Jer da su znali, taj aerodrom bi radio i pre. Evo da vam pokažem da vidite da od zbog tog Bugarina... Kad ste već pomenuli finansijskog direktora, imamo informacije da čak na mestu šefa financija radi osoba koja ima samo srednju školu. Ne, nema samo srednju školu, loše su vam informacije, a pogledajte izveštaj Državne revizorske institucije. Eto. Uzmite, pogledajte, pa će da vidite šta tamo piše. I šta su ti ljudi tamo svi, od prvog do zadnjeg. Od Vladice Đurđanovića, pa do onog koji radi preko agencije, pošto ne možemo direktno još uvek da ih zaposlimo. I baš mi je drago što sve to pitate. Opet vam kažem, ti ljudi su radili tamo za minimalac. 6 meseci. Svi su pozvani iz svih javnih preduzeća da dođe na aerodrom. Niko nije hteo da dođe da radi za 20.000. Tamo su oni koji su probrani, koji su morali da dođu i koji su verovali da će to da bude i koji su vam svima vama dokazali svoje kompetencije i svoje znanje. A mi imamo prvake Evrope, pa sad vi kudite koliko hoćete. A da se vraćamo u to blato, i onako je Niš u blatu medijskom odavno, mi nemamo namjera. Dobro, mi iz tog blata nismo mogli da se iskobeljamo ni da razmutimo ko šta radi, pošto nam direktor nije dostavio ni posle više kazni od strane poverenika za informaciju od javnog značaja, nije dostavio sistematizaciju. Kažete i vi ste... Pa ne možete dobiti sistematizaciju zato što je pravljena na osnovu programa obezbeđivanja u vazduhoplovstvu koje je Vlada Republike Srbije proglasila za strogo poverljiv i sad ćemo mi vam stručnjacima da damo našu šemu odbrane od terorizma. Dobro. Ovo je sistematizacija sadrži u sebi. Da, baš sadrži sistematizacije jer vi ne možete sutra Mi ne tražimo da vidimo šta će biti da radi u slučaju terorističkog napada. Nas zanima samo šta, ko je napravio sistematizaciju i drugo pitanje koje smo postavili bilo je određeno su neka sredstva za edukaciju, nema problema, mislimo da je odlično kad se ulaže u kadar.
da vidimo samo kako su trošena ta sredstva. To nas je zanimalo. Pa imate... Gde su ljudi išli na usavršavanje? I dobili ste to. I dobili ste to. Ovo će kažnjavati posle zbog toga. Ma Šabić nikog ništa nije kaznio, dinar nije platio aerodrom. Aerodrom nije platio, ne znači da nije kaznio. Dobro je rešenje jednom od 20 i jednom 180 hiljada. Ma Šabić vam je oličenje slobode i odmanite, neću o tome da pričam i znamo kako to ide. Ja sam tražio od njega 2012. i 11. ali ajde. Što se sistematizacije tiče. Ukoliko niste zaposlenom napisali u sistematizaciji šta on treba da radi i zašto odgovara, vi sutra njemu ne možete ništa. Tako da, kad uzmete sistematizaciju i kad je napravite sa opisima poslova koje svako od njih treba da radi, ne možete da očekujete da ćete javnosti da budu dostupni sistematizacija gde vi imate jasno definisane, preuzete delove dokumenta koji je strogo poverljiv. To Šabić šta je pisao, krivično delo je objaviti dokument koji je poverljiv, ovo je prekršaj u datom trenutku, bolje je za direktora da izbegne krivično delo nego da ulazi u prekršaje. Pošto se najlakše je na kraju, sad kad smo došli do ovde, niko se ne seća početka, kako je to bilo, najlakše je na kraju uceniti. Opet vam kažem, manite se svega toga. Evo gospodin Pavlović se treba, pogledajte rezultate, rezultati vam sve govore. Pa kakve su vaše prognoze, polako da privodimo i kraju ovu emisiju, jer već smo probili termin u 60 minuta. Kakve su vaše prognoze? Hoće li Niš uspeti da izađe iz ovog blata koje pominje gospodin Avramović? Ja to ne pratim konkretno o tome o čemu se priča ali generalno što se tiče razvoja aerodroma, privrede i ostalih. Što se tiče aerodroma, ja sam optimista da će doći trenutak kada ćemo svi biti svesni da je to jedna dobra investicija u koju je možda ulagano i više nego što treba u neko vreme kad nije to dobro funkcionisalo. Ali je dobro da je živo, dobro je da ovako napreduje u ovo vreme kad rast kod nas treba da bude brz i brži nego što jest. Nekompetentni ljudi rade tamo, pa onda šta da radi? Niko nije rekao da su nekompetentni, nego nema potreba. Ja da vam kažem, sa svog stanovišta gledano, ja nikada i onda kada sam bio ovlašćen, nisam hteo da ulazim u to koga je direktor tamo doveo da radi. Za mene je bilo važno da li dobro radi ili ne radi dobro. I danas, mislim, treba ceniti da li ta organizacija dobro radi ili loše radi. Ako loše radi, onda sigurno ne valja prvo onaj prvi, pa svi ostali nadalje. Ako dobro radi... Ma na lično sve. Mislim da je to pogrešan pristup. Da je to pogrešan pristup i da to, narod voli da se zabavlja naročito tim takvim temama, pa ovo je zaposlio svastiku, pa ono je zaposlio konobaricu, pa ne znam ovo, ono i tako dalje. Mitroviću, mislite li da su to teme samo za zabavu ili jednostavno građani imaju pravo da znaju ko je zaposlen? U zemlji gde partijsko zapošljavanje nije izuzetak, već pravilo. I već dugo godina. Nije poenta da li ti ljudi rade dobro ili loše. Svakako da rade nešto dobro ako taj aerodrom funkcioniše dobro. Ali način da sa nekim podsmevanjem se gleda na pitanje novinara, da dođete do informacije za koju vi mislite da je bitna, po mom mišljenju je jako loš, jer te institucije mora da budu otvorene građanima i medijima da bi postojala jedna vrsta kontrolnog mehanizma. Možda posle ovog gospodina koji radi neki možda kvalitetan posao, dođe neki koji radi loše. A zadrži taj stav, eto, nema potrebe da ja pokazujem ništa, niste vi stručnjaci. Znači, to da li je neko stručan ili ne, nije na direktoru regionalne razvojne agencije da se bavi time. Jednostavno, postoji zakon. Ako ljudi traže da na uvid neke dokumente, ako imaju prava na to, ako je zakon na njihovoj strani, ne može sad tu neki direktor da procenjuje šta je tu ili nije. A što se tiče partijskog zapošljavanja u Nišu, generalno,
To je problem broj jedan, znači ovde ne možete da se zaposlite. A gde nije? Pa ne kažem da i u celoj Srbiji, ali konkretno pošto pričamo sad o Nišu, znači... I da li je počeo od Vučića? Nije počeo od Vučića, ali je uzdignuto na jedan viši nivo, počelo je mnogo ranije, ali vi odlazite na partijske skupove, tamo vam upisuju pluseve i onda tamo negde kad treba da se zaposlite, oni s najviše pluseva dolazi na stručno mesto za koje nije stručan, tako da... Neću sad da otkrijem toplu vodu, kažem da se ljudi partijski zapošljavaju i da nije kvalitet jedino merilo pri izboru čoveka za radno mesto, nego jednostavno podobnost, poslušnost, sad već nije samo ni to, nije samo ni da si aktivan i poslušan, sad je i koliko se ističeš unutar te organizacije i to se meri, tako da to su neki novi modeli koji su uvedeni sad. Ali dobro, vidjet ćemo. Šta više nema gospodine Vramović, kupovina radnog mesta. Da li Nišlije mogu da očekuju da razvoj aerodroma naravno neće biti ometan? Ma nekakvi. I hoće li, da li da se očekuju nove linije i novi kargo saobraćaj? Pravilo tih aviokompanije je da mi stvarno ništa ne smemo da pričamo. Uvek se pregovara sa više kompanija. Prokomentarao bih samo da polako sa tim kritikama, jer postoji zakoni koji štite i te ličnosti koje nisu niti funkcioneri, niti stranački, niti su javne ličnosti da bi mogli da mediji razvlače ljudi. Ja nisam pomenuo ni jednu. Ne, kažem, zato što se ovde konkretno o pojedinim pozicijama, a ti su ljudi koji imaju imena i prezimena, a ovde na ovim južnim vestima je i sa imenima i prezimenima išlo, nego ko će da se, znate... Ali sve je to bilo pokriveno dokumentacijom. Ma kakva dokumentacija? Mi smo na drugoj planeti u odnosu na vas, znate. Koji vi? Sedite, mi koji radimo posao. A mi ne radimo posao. Pa... kad se budete dokazali negde sa tim što radite, onda dođite pa ćemo da pričamo o tom poslu koji vi radite. Ja znam da... Vi treba da budete u službi mene, ja sam prosečan građanin. Vi radite u telu vladinom ili koji je već formirao vašu regionalnu razvojnu agenciju. Ja jesam u vašu... Vi treba da je vam u interesu da ja vama pomažem. Da vam kažem nešto. Mi nismo na suprotnih strana. Pa vi meni verujete, ja znam. Da, da. Pa kad mi kažete da vi ne radite ništa, mi radimo sve. Mislim, to je stvarno u zemlji gde politički se odlučuje ko će šta da radi, sad smo mi krivi što ne radimo ništa. Dođite lepo u poziciju, možda ćemo da vam pomognemo. Da, mi, pa ajde, vidjet ćemo i to. Vi ste putovali za Milano za 15 evra, to mi radimo i u službi vas kao pojedinca. Ako neko može da kaže da je aerodrom u službi stranke ili nečega, da li to može neko da kaže? Nego da, ja vam kažem, mi smo na drugoj planeti. Evo sad ću da vam samo kažem koji je direktni efekt. 2021. sa investicijama koje smo planirali, računamo da ćemo da imamo 650.000 putnika. Znači, rast od 300%. Ne može da se očekuje više. Prvo što je to nenormalan organizacioni izazov. Neka Bill Gates ima 300% rast u Facebooku ili gde već u Microsoftu, da vidimo kako će da organizaciono to ide. I zbog toga ja reagujem kada se krene na ljude. Krenite na mene. Slobodno. Ne, to su vrlo pežorativna pitanja koja osporavaju potpuno nedokazano osporavaju nekog. Dobro, to je bilo pitanje, ali evo da vam kažem nešto. Znači, ja vam kažem razlog zbog čega reagujem tako. Zato što su to ljudi tamo koji su to izneli. Nisam ja to radio, mi jesmo to pisali, ali tamo taj direktor i tamo njih 120. Oni to rade. To su ljudi koji rade 12 sati dnevno. To su ljudi koji u 2 sata noću ustaje jer je došla Air Srbija. To su kargo... Jesu oni plaćeni za to? Njihov posao. Da, plaćeni su. Nikakav vanzemaljski posao, oni nisu. Da, plaćeni su. Jeste, radi posao, da vam kažem nešto. Radi posao, imao je 6 meseci 20.000 platu. Minimalac. Jel postoji tržište rada?
Jel ja treba da žalim čovjeka, jel on sam dobrovoljno potpisao ugovor? Svaka čast, radi 20.000, dobar je radnik, skočila mu je plata, ok, ali ne razumijem. Samo nastavite tako, napred idite, nije nikakav problem, neću da vam odgovaram na to. Ajde na nešto dobro. Samo tako nastavite. Morat ćemo po kraju, pa, samo nam završiti. Samo na 650.000 putnika, imat ćemo 182.000 turista. Ako idemo ovim tempom. Ne nekim. I kad radimo analize i projekcije... 182.000 turista kada? Da, inostranstvo. Pa računamo ga da će da bude tada 2021. godine. Za to treba da se sprema Niš. Da. Ne, 180.000 stranaca će biti, 76.000 turista, zato što turista dođe i ode, a saobraćaj se računa i u odlasku i u dolasku. Znači odmah vam je duplirano manje. Neka samo 50 evra potroše. 11 miliona evra u toj godini će biti čist devizni priliv u tu industriju koja se zove turizam, a verujte mi, u Nišu s 50 evra dnevno ipak ne može, mora potroši više. Mi radimo ekstreme kad radimo. Najgore od najgoreg i najgore od najboljeg. Sve bolje što se desi, valjda ćemo se snaći. I odmah da vam kažem, znači sve ove godine će simbol grada Niša, taj ambasador, ponovo biti u funkciji. I jeste, pokazuju se znaci da Niš kreće da se revitalizuje i da ide napred. Svi hoteli će nam biti u funkciji. Svi hosteli otvaraju se više i ne znamo gde su. Tako da, benefit postoji, korist postoji, zamolio bih samo da se poštuje rad, volja i želja nekih ljudi. Slobodno kritikujte, jer treba, to nas motiviše da radimo još više i niko ne treba da brine da će neko zaustaviti Niški aerodrom. Naprotiv, sve te kritike, ja nisam to ni odgovorio na njih, upućene su ljudima koji su u stvari najviše pomogli. Jasno. Hvala vam svima što ste bili gosti Južnih vesti. Hvala vam. Bila je ovo emisija 60 minuta. Ja sam Vesna Milić.